Osvajanjem evropskog zlata i velikog kristalnog globusa u finalu svetskog kupa, Andreja Arsović je 2016. završila na četvrtoj poziciji svetske rang liste u disciplini vazdušna puška. Iako je žal za propuštenom šansom na olimpijskim igrama i dalje prisutna, naša reprezentativka brzo je pronašla novi motiv za trening. Godina posle olimpijskih igara je negde malo mirnija, stabilnija da kažem. Opet imamo neka nova pravila vezano za finala i to je ono što je veliki akcenat sada bačen da vežbamo i da se fokusiramo na to, jer naredne 4 godine će biti možda još većih promena. Andreja će i ovog januara biti u sastavu reprezentacije koja će učestvovati na kvalitetnim turnirima u slovenačkim Rušama i u Minhenu. Oni će poslužiti kao dobra priprema za evropsko prvenstvo koje će se početkom marta održati u Mariboru.